Veliki požar posle serije eksplozija izbio je u fabrici boja i lakova u Šidu. Tamo je naš Đorđe Mijailović. Đorđe, da li je požar stavljen pod kontrolu i da li ima nastradalih ili povređenih? Požar je trenutno stavljen pod kontrolu, izbio je danas oko 11 časova i 30 minuta i nažalost opština Šid saopštila je da je jedan radnik izgubio život. Za njegovim telom do malo pre se tragalo, svi ostali prema informacijama iz Ministarstva unutrašnjih poslova i zvanične prezentacije opštine Šid, svi ostali su uspeli na vreme da se evakuišu. Ono što smo mi uspeli nezvanično da saznamo jeste da je do eksplozije je došlo nakon što je jedan kanister sa zapaljivom materijom spao sa vozila i tako je zapravo požar i počeo. Ono što još meštani Šida kažu da je ovde nakon 11 časova i 30 minuta začula se serija eksplozija. Tokom čitavog dana sporadično su se čule eksplozije u fabrici iza mene, a požar je zahvatio po, mogu slobodno reći, slobodnoj proceni skoro čitav krug ove fabrike. Nažalost, još jednom da napomenem, dakle, pronađeno je telo jednog radnika koji je nastradao, a fabrika Evrojug, koja proizvodi fasade, boje i lepila u Šidu, posluje negde oko 30 godina i nalazi se u širem centru Šida. Ono što ja mogu sada da kažem jeste da je ostalo još jedno vatrogasno vozilo i dalje se iznad fabrike vidi dim. Međutim, prema nezvaničnim informacijama, požar je stavljen pod kontrolu i ostaju sada samo dežurne službe. Hvala ti, Đorđe, na ovom izveštaju. Đorđe Mijailović javio se iz Šida.